Dobro, dajte nam onda i 300 grama mladog kravljeg sira. 300 grama. A slaninu? Nemoj, ne maso moj. Pa onda to je sve. Mislim da smo baš lepe stvari kupili. Jesmo, lepe smo stvari kupili, samo nije u redu što si ti sve platio. Nina, mi. Od sad moraš da se navikneš na to mi. Samo da oni nama dođu. Doće. Nema naših. Nema. Bože, gde li je do sad? Ko? Ma Kosta. Ko je Kosta, Milutine? Moj najbolji drug, njega sam uzeo za svedoka. Milutine! Šta ti? Jao! Milutine! Šta ti je, Nato? Milutine! Nato, šta ti hoćeš vodu, Nato? Ti nije dobro. Ne, ne, dobro mi je. Ja sam zaboravila. Pa šta si zaboravila? Nemam svedoka. Kako nemaš svedoka, Nato? Pa htela sam da bude ova moja jedna poznanica što je radila sa mnom u preduzeću i zaboravim. Zbunili me, brinula sam ovi moji kako će sve ovo da prihvate i zaboravim. Milutine, šta će biti sad? Nećemo ovo da odložimo sad na čaj. Ma taman posla. Pa snaći ćemo se nekako, ne brinu. Kosta, pa gde si, Kosta? Pa vidi koliko je sad. Ja se izvinjam, ali tolika je gužba bila u tramvaju da sam pola visio iz njega. Gospođo, drago mi je. Ja sam Kosta Radenković, najbolji Milutinov drug. Izvolite i neki se sreće. O, hvala lijepo, kako divno cveće. Niste se trebali truditi. Cveće je danas jako skupo. Neka izvole u salu za venčanje. Gospođa Natalija Simeunović i gospodin Milutin Nikolić. Jeste li to vi? Da, mi smo. Ovo je gospođa Simeunović, ja sam gospodin Nikolić, a ovo je gospodin Radenković, moj kum. Milo mi je, Stamatović. A gde je gospođin svedok? E, vidite, u tome je problem. Da vam ne pričam o svim peripetijama koje smo imali, gospođa sa svojima i ja sa mojima. I u tom opšte metežu gospođa je potpuno zaboravila da joj je potreban svedok. A ja je nisam podsjetio. Nema problema. Dešava se to. Evo, ako hoćete, ja ću vam biti svedok. Nije mi to prvi put. Hvala vam, gospođice. Mnogo vam hvala. Ma ništa, molim vas. Bolje da požurimo, Mati će nas čeka. Izvolite. U ime naše opštine i u svoje lično želim da vas pozdravim i poželim sve najbolje u vašem budućem bračnom životu. Izuzetno mi je zadovoljstvo kad ispred sebe vidim i ljude koji su zašli, da tako kažem, oprostite, u godine. Ljude koji imaju toliko hrabrosti i ljubavi da su u starosti prilagode jedan drugom. Tolerancija i poštovanje su nešto najuzvišenije što čovek može čoveku da pruži. Izvinite, hoćete li još malo da pričekamo? Da li treba neko od vaših da dođe? Od naših? Ne. Ne verujem. Oni su zauzeti. Ostali su da spreme ručak. Molim mladence i svedoke da ustanu.
Još jednom želim svu sreću i zdravlje. Ajde, da svratimo tu preko na pojedno piće. Hvala ti, Kosta, na svemu, ali moramo da idemo do mene. Odnosno, do nas. Možda će naši da naiđu. Pa, gospodin Kosta, mnogo vam hvala. I navratite nekad sa vašom gospođom kod nas, izvolite. Još jednom. Hvala ti, Kosta. Svu sreću. Hvala ti, veliko. Hvala. Doviđenja. Hvala, Kosta. Usluži se, Milutine. Probe gibelnicu. Grehota je, slojaniće se. Pa jesam, Nato. Dva pačeta sam pojel. Napravila si stvarno strašnu gibanicu. Uzmi ti parče. Neka, ja ću kasnije. Nato, da podelimo flašu piva. Može. Živela ti meni, Nato. Živela ti meni, Milutine. I ne dođeše naši. Ne dođeše. Sve sam se nadala. Ja sam se nadao. Mislio sam, otvorit će se vrata i oni će svi onako zajedno da banu unutra. Doći će oni, vidjet ćeš. Na to. Hoćeš li da legneš do zida ili s kraja? Pa meni je sve jedno, kako ti kažeš? Onda bolje do zida, bit će ti toplije. Ili ustaješ noću? Pa ne, vrlo redko, a ti? Skoro nikad. Izvini da spustim roletno. E, nemoj, mile. Zašto? Nemoj, molim te, ja ne volim kad je u sobi mrak. Ali Nato, probudit ćeš nas ujutru, sunce rano. Molim te, neka ostane tako. Pa dobro, kako ti kažeš? Jel ti udoban krevet? Znaš, moj krevet je bio malo mekši, ali ovaj je bolji za leđa. A hoćeš da ti dam jastuče, pa stavi ispod glava? Neka me, Lutine, hvala, ne treba. Pa možda bi ti prijelo više malo. Ne, znaš šta, ja sam navikla tako da mi glava bude malo niža. A, pa ja ne znam, kažu da stari ljudi treba da stave glavu malo na više. A, kad sam tako naučila. Nato, jel ti hrčeš noću? Ne. Ti? Ja? Strašno. Stvarno? Stvarno. Ne, šališ se. Jel hoćeš da te zagrli? Pa, može, mislim, da te ne utrne zvuk. Neće, ne vridi. Nato, hoćeš jedno ćebe da ti prebacim preko nogu? Ne, ne, hvala, ne treba. Ali ti, ako ti je hladno, uzmi tebi. Nato, kad si ti pored mene, i ovaj jorgan mi je suvišan. Milutine, što su ti hladne noge? Da. Daj ovamo da ti je zagre. Eto, tako vidiš. Znači, ja imam slabu cirkulaciju nogu. Pa jel uzimaš nešto? Pa uzimam Trental. 3 puta po 1 komad dnevno. A ja uzimam ovaj Arifon, znaš, to je za pritisak. Jednu tabletu, posle doručka. A zašto ne probaš Brinerdin? Kažu da je to najbolji lek za... Kako kažeš? Brinerdin. Pa pitaću moju lekarku.
Zato. Ako iduće nedelje bude lepo vreme, mogli bi da odemo do Avale, ceo dan na izlet. Što bi to bilo divno. To znaš ti od kad ja nisam bila na Avali. A da povedemo i Nikolu? Da, povešemo i Nikolu. Na to. Ne znaš da su mi se već zagrejale noge. Ne znam. Laku noć, Miluti. Laku noć, na. Thank you.